Evo, ekipa Srpskog telegrafa i portala Republika.rs ponovo, moram da kažem, u Novom Sadu sa Darkom Lazićem, a prvi put sa njegovom novom devojkom Katarinom. Darko, moram odmah da te pitam na početku, to je ono, mislim, što bi te svako pitao, kako ste se upoznali i gde ste, ajde da kažem, kako to sve krenulo? Bolje da mi ti kažeš više. Bolje ja ti kažem. Pa znaš kako, mi smo se upoznali jako davno, pre 13 godina smo se upoznali, i tada smo bili u vezi godinu dana i posle toga smo raskinuli. Mislim, bili smo mladi generalno, šta smo mi znali, klinci. Ali svih tih 13 godina smo se jako poštovali, uvijek je bio neki kontakt, uvijek smo na neki način bili u kontaktu i videli se i popili piće i znaš. Tako da od uvijek je tu moj život. E, sad, bolje pitanje za Kaću, pošto ti znaš Darka toliko dugo. Koliko se on zapravo promenio, evo, znači čim on maže prstom, znam ja koliko je sad, koliko se on promenio u odnosu na eto, od kada ste se upoznali pa do danas? Nije se uopšte promenio što se tiče ovako njega samog. E sad, što se tiče emotivnog života, to možda možete bolje sami da vidite, pa nego da vam ja pričam. Pa eto, tu je to čuveno pitanje, sad bi svako postavio, jesi ti... Kako, jel nisi imala taj prosto strah da uđeš u... Evo, kolega će da snimi. Jel to u kadru, samo mi reci, to je to. Ništa bez hrane. Jel ti nisi imala taj strah da uđeš u ozbiljnu vezu, možda da kažem s njima? Mogu sada da kažem slobodno ozbiljna veza. S obzirom na to da si znala kakve on iskustva već imao iza sebe sa devojkama, sa suprugama, ženama, odnosno verenicama isto mogu. Jo, pa znaš kako? Uopšte nisam razmišljala o tome da li se bojim ili ne, s obzirom da je to stara ljubav, ne razmišljam uopšte u tom smeru. Čekaj, to, evo... Mozak na pašu, uživam u životu i to je to. Jesi ti znao da je ona, evo, mogu slobodno kažem, evo da izvučem iz tvog odgovora, zaljubljena u tebi sve ove godine? Zaljubljena ili su bile simpatije? Hoćeš iskreno ti kažem, kako se zove, ja nikad se nisam ljubio od njega, iskreno. Samo jednostavno razišli smo se jer... Jer smo bili mladi. Nije bilo pravo vreme za nas. Ona je imala svoju vezu, imala je svoj brak, razvela se, ja sam se razveo. I bili smo slobodni oboje, zašto da ne budemo zajedno sad, hvala Bogu, imamo dovoljno godina i prošli smo dosta toga u životu. Jer smatram da je bolje da čovjek, što ne kaže, nije bilo tad vreme za nas, bili smo klinci. I jednostavno, sad je pravo vreme za nas, prošli smo sve što smo trebali da prođemo, sad možemo da uživamo, hvala Bogu, kraja života lepo i... Zaista, ja sam dosta toga, imao sam i jedan brak, i jedno dete, i drugo, i sve, i hvala Bogu, djeca su tu, to je neosporno, to su moje djeca i to je život moj, naravno. Ali, 31 godina već dosta je bilo, djeca rastu, moramo, ja se smirim i ne da moram, nego jednostavno imam potrebu, tako, došlo mi jednostavno, ne mogu ni ja, nema ni ja više snage. Dobro, ćeš da ti podsjetim na to koliko puta si rekao da ćeš da se smiriš prethodno. Ja to ne krijem, ja sam to dosta puta rekao, svaki put kad si uvezemo, ja se smirim, ono. Ali jednostavno, sad po prvi put u životu ja imam potrebu za tim. Ono je bilo, moram da se smirim jer sam u vezi. Pa ne moram da se smirim ako sam u vezi i ne moram da se smirim ako sam u braku. Ne moram. Nije mi vreme. Sad mi je vreme i došlo mi... Po prvi put se jako lepo osjećam kad sam u vezi i zaljubljen. Iskreno. Mislim, glupo što ovo kažem da ispane kao, sta si pravio djecu, okej, bilo mi je lepo i tada, ali... Tad sam mislio da jednostavno to mogu, ali ne mogu. To je bilo jače od mene sve i jednostavno tako je, kako je. Kako ćeš sad, na primjer, da protumače bivše sad ovu izjavu kao nikad, uvek si bio zaljubljen u nju? Pa znaš uko mene bole u ovoj, kako će da protumače bivše? Pa iskreno vidi, nemam ja šta sa bivšima. O bivšima sve najlepše, bukvalno onaj, protumače kako hoće. Tako je, kako je. Ali, znaš što pitam, zato što je i ona tu, a kad kažeš da se nikad nisi odljubio od nje, znači, to je opet... Posebno jako bilo, mislim, ja sam bio klinac, to je neka prva ljubav prava da kaže, ajde, ali klinačka, klinac sam bio. To što kažeš kako će bišno protumač, vidi. Tako je, kako je, neću da se fodram, tako je, izvinite, tako je. Mislim, niko nije cvećka, ja se ne lažem, ajde, šta sad treba, ispredem ja kao, ja sam sada, cvećka, Darko, nisam cvećka, nisam nikad ni bio cvećka, niti ću biti. To sam ja htio. Pa ne, neću nikad ni biti cvećka, ali jednostavno čovjek kad osjeti pravu ljubav, dosta je više, nema potrebe. Mislim, ona ima 32 godine, ja 31, nema više mesta za greške, ni ona ni ja, jednostavno mislim da je to sad pravo vreme za nas i vidi. Sve više kontrolno je to sudbinski, jer posle 13 godina da bude strast još veća,
Uvek pratim što priča ovako kad se uozbilje, kad ima ove trenutke. Aha, znači, skontao si da si nekad i uozbilje, pa nisam ja samo Darko za Evan, uozbiljen si ja nekad. A, kako odnos imaš sa njegovima kod kuće, evo, sa mamom se već čuješ, koliko vidim, šta su, kako je njihovo mišljenje o Kaći i kako je tvoje mišljenje, mislim da je to sve već, oni te pretpostavljam, isto toliko dugo znaju. Znaju me, znaju me, još od onda. Evo neko on kaže kako oni mišljenje imaju o meni. Pa vidi, hoćeš što ti kažem, isto to me zavoluje kako koje mišljenje, ne žive oni s njom nego ja. Ali nije, tako vidi. Tako za majku da kažem. Pa što me briga, ko šta misli, ja živim s njom, ne moja majka, mislim, realno, svaka čast moje majci. Ali ja biram s kim ću ja živjeti, neće mi majka biti s kim ću živjeti. Ne, moja majka kažu jako voli Gotivi od uvek, ono, i dok nismo bili zajedno, kad sam sa mojim bratom družila i tako da, ono, znamo se ceo život, mislim, poštuje, bitno da se poštuje, to je najbitnije meni i to je to. Ja njene sam isto upoznao davno i znamo se i funkcionišemo jako normalno, što bi se reklo. A kaži mi kad će ti, recimo, on sad, i ti jesi u kontaktu sa ovim, sa bivšim partnerkama zbog dece, ajde da tako kažem, ti nisi, da, ti nisi, meni bar ne deluješ, evo, neka bude moje mišljenje kao ljubomoran tip devojke, jel, nemaš problem s tim prosto da, kad se on čuje sa njima, s obzirom na to da i viđa decu i tako dalje, kako tu prosto funkcionuje? Nemam nikakav problem, s obzirom na to da on komunicira s njima samo u vezi dece. I to je to, zašto bih imala nešto protiv toga? Samo u vezi sa decom, a kad bi se desilo nešto drugačije, kako bi... Ne verujem da će se desiti, da je valjalo, trajalo bi još uvek, tako da neće se ništa desiti. Šta ti je generalno uvek smetalo najviše kod njega, pošto on kaže, evo malo pre nisam cvećka, pa mi je to dalo ovaj sad. Nisam cvećka, ne u tom smislu, ja... Kad bi pričao... Darko, ajde, sad znamo! Nisam vidi, kad bi pričao tome... Ima tu mnogo stvari za koje ja nisam svečka, ali pričam u smislu ovako, po prvi put u životu sam na ljubavnom stanju svečka. Ej, alo, dečko. Ne, u smislu toga, Darko i voli da popije, voli brzu vožnju, to isto moram da kažem, bez obzira na ono šta je sve, nemoj da mi daješ znaku. Ne, ali pazi. Imao je par ispada i posle one saobraćajke koja je bila, znači znaš vrlo dobro o čemu pričam. Imao sam i mislim to je... Jesi ga opominjala za to? A znaš šta je problem? Imamo jedan veliki problem, a to je što i ja volim brzu vožnju, što i ja volim motore i to je... Možda, da li je problem ili nije problem? Ja apelujem da se ovo iseče, ne! Znači ništa nije problem, znači tu se ne razlikujete previše u smislu kao ono stilu života i tako dalje. Ne, ništa me ne smeta. U suštini možda sam ja malo više organizovana od njega. To svakako. Zbog mojih obaveza svakodnevnih previše volim da organizujem svoj dan. On to nije navikao i onda eto možda se tu malo razilazimo, ali nađemo se na pola puta. Pričali smo malo prije ja i ti u teretani, sad verovatno, mislim, većinu i zanima to čime se ti baviš, prosto evo sad si mi pomenuo, ti imaš nekih više poslova, kako prosto uspevaš da to sve uskladiš u toku dana i evo za publiku koja te ne zna, eto da nam... Pa ovako, ja sam po struci grafički dizajner, radim još nekoliko poslova, generalno navikla sam ono celog života, radim više poslova u isto vreme i postižem jer sam navikla sam da organizujem tako svoj dan i to je to. Nisam trener kao što mnogi misle, samo volim da treniram i to je to. A reci mi, generalno evo ovako, kad su planovi ti vaši dalje u pitanju, sad mogu da kažem slobodno da ta veza ide sad do sada, evo, kako mogu da kažem, u nekim stabilnim korakom. Malo pre i Darko pomenulo, pre nego što smo krenuli da radimo intervju, prosto vezano za taj stan, kakvi su vam planovi po pitanju toga zajedno? Neću da baksuziram bilo što je, znaš, pričaš kao pa na kraju ne bude, ne. Zaista ide sve svojim tokom lepo i odrasli smo oboje i planiramo nama lepo, neću puno da pričam o tome, ali evo, mogu sam da kažem... Dobro, ćeš da vidiš kako te gleda. Pa ne, zna ko me gleda, smatram da je stvarno to i, mislim, ono, ovaj put... Ja ne želim, ne puštaj me više niko, ne daj mi i kraj priči, to je to. Daćemo, ja ne znam, daćemo mi da dočekamo tu svadbu, znači, znaš koliko, pa nisam pokvaren, nego ti kažem, evo, znači, evo, pa mislim, vidiš da se i ona, znači, više se on smeje za on sebi nego ja. Ne, lepo me pohvali. Ajde, ideš? Ako Bog da, ako Bog da.
Ajde, prošli put je bila korona sprečila. Što bi rekla moja baba, iduće godine. Ajde da se vratimo sad za ovu priču vezano za, mogu slobodno kažem, poslednju ovu aferu koja se vezuje za Darka. To je bio onaj čuveni nastup, gde beš, u Švajcarskoj, pa navodno si uzao neke pare pa se nisi pojavio, pa si ti posle se javio i rekao da nisi ni uzeo pare. Slušaj ovako bre, to je netačno, totalno ja se nisam pojavio iz zdravstvenih problema i to je javljeno tamo da se neću pojaviti, ali pare nikad ne uzimamo napred, to svi znaju. Sad ne znam odakle ta priča procurela da sam uzeo pare napred. Vidi, i da sam uzeo pare unapred, vratio bih svakako, ali nisam, ja ne uzimam pare, dobijem kad završim nastup uvek. Tako da mislim, glupa priča totalno, nisam mogao stvarno iz zdravstvenih problema. A šta bi mi rekao sad kad bi ti pokazao poruku čoveka koji tvrdi, imam dopisivanje da si uzeo deo novca pred nastup? Pa pošalji tog čoveka slobodno. I da mu nije vraćeno bilo. Ne, da si uzeo, ja mislim da je to bio deo novca pred nastup, a da posle nastupa se uzima drugi deo posle, je li to kapar? Možda da ja ne znam da su menadžeru poslali, ali svakako i da je tako, pare su vraćene sigurno. To sam siguran, jer iza mene stoji jako ozbiljna firma, to je najozbiljnija firma, tako triple M, tako da ne razumem zašto bi tako nešto desilo. To mi smo profesionalci, mi ne dopuštamo takve stvari. A šta je bilo onda zapravo tog dana? Ti si posle pričao da si ostao bez telefona. Ja znaš da ti niko nije verovao? Ja sam telefon izgubio, što je najgore. Telefon sam izgubio, telefon mi je bio u funkciji. Telefon čak nisam imao posle toga 5-6 dana. Nisam uz drugi telefon. Imao sam stvarno zdravstvenih problema i to je to. Mislim, svakom se dešava. Ja sam krenuo sa svirke, puklo sve jednostavno. Puklo, ne može i to. Šta se dešava sad sa nastupima generalno sad do nove godine? Gde radiš, gde ćeš više biti? Idemo sada na odmor na 2 nedelje. Točno ne vidimo gde ćemo ići, pošto imam 2 nedelje slobodno, jer posle toga ceo decembar mi je katastrofa, haos, prepun. Bukvalno imamo 20 termina katastrofa, znači imamo novu godinu, posle toga ide Božić, pa onda idemo posle srpske nove godine za Australiju da radimo turnejicu i onda u februaru ponovo odmor. A kaži mi, evo sad mi pade na pamet kad već pričamo o tezgama, jel ti nisi imao možda neki period u životu da si prosto sklanjao novac sa strane? Sad mi pade na pamet zbog te priče da sad trenutno iznajmljujete stan, jel tako? Da si imao na primjer za keš da kupiš? Ja imam svoj stan, nije to bitno, imam ja to, ali jednostavno neću tamo da živim. Imam i kuću, tako imam svoju kuću, a neću tamo da živim isto. Imam svojih nekih razloga i hoću sve da počnem nešto novo. Zato što ti znaš da nekad se desi kolege tvoje, ne mlađe čak nego i starije, kažu on je to sve prokockao, on je ovamo i da znaš. Ja ne kockam kao prvo, ne, ja sam bez više stiče toga, nego neću da živim tamo, hoću da počnem sa njom iz početka, neću tamo gdje već nekog, ako me razumiješ. A evo koliko, na primjer, Dara Bubamara ili kao Sloba, evo za njih, oni sad važu za neke pevače mlađe generacije, između ostalog i ti, koji stvarno imaju preko godine, mogu svima kažem na desetine, pa desetine nastupa mesečno. Kako nisi uspeo evo do sada odvojiš, na primjer, za još jedan stan, pošto oni kao važe priče da zarade za stan mesečno? Mi čekamo se zgrada završi. Znaš da si mi prošle godine si mi isto rekao? Nisam prošle godine tražio stan. Rekao si mi da u stanu koji vam je bio iznajmljen da planiraš preko čoveka gde ste iznajmljivali da kupiš taj isti stan? Ne, to je stan gde sam bio mali stan, to sam da kupio za sebe, da. Ali ne, nisam. A taj sam kupio sad da spojimo koliko ima? To je stan, pa ne mogu da živjeti u stanu od 50 kvadrata, ne mogu. To je stan za izdavanje, da kupim da ima. A koliko ti je dovoljno? Za šta? Pa ovo će biti ovo sada. Ovo će biti, zinje ti kažem. Ovo kupujemo, kad se završi zgrada sljedećeg godine, to će biti za nas. Da živimo. Ajde sad sa druge strane da vidimo kako je priča, šta kažu. Kaži mi, dobro, ovaj se renovira pa nismo mogli da uđemo u ovaj novi stan, to moramo. Ovo mislim malo, ima 100 kvadrata ovo. Pa 100 kvadrata. Mali je 100 kvadrata. Mali smo. Dobro. Dakle, ovo je. To je prosjek u stanu. A mi izvučeš se. Jaj, me zamrzam se. Šalim se. Kaži, kakva je sad situacija sa tvoje strane? Šta kod kuće kažu vezno za Darka? Kako oni mišljaju? Jo, pa oni njega znaju već 13 godina, vole ga još od onda. Evo ti onda pravi razlog. Vole ga i pre nego što sam bila s njim, kad je bio u takmičenju Zvezda Granda, tako da... Samo ću da rekao, prvo skoči pa reci hop. Da. Znači, ali ne možeš da mi kažeš da nemaju jednu zamjerku. Koju? Ma neku. Neku za Darka znam, od ovih poroka. Ne. Nikad nisu ništa prokomentali. Meni nisu, sad ne znam. Predugo se znamo, možda zbog to. Pa da. Jer on je dolazio da obilazi moje i kada mi nismo bili zajedno. Dolazio je da vidi moje roditelje, mog brata, tako da vole ga sve vreme. Nisu ni prestali da ga vole. Uvijek smo bili, bukvalno,
To je kuća gde sam dolazio, gde sam spavao i jeo. Reci mi, kako je kaća sad sa decom? Kako provodiš vreme, na primjer, kad dođe Aleksej? Kako je tu situacija? Znaš kako si je pogledao? Ne, ali zašto to svi pitaju nas kožu kakva je kaća? Pa ne, pitaju kao, prosto kakav je ono, ja te pitam prvi put. Ja sam reći jednu stvar, ko sa kaćom ne može, i ko kaže da kaća ne može sa decom, ta je te budala, bukvalno. Jer kaća zaista, njena sestra ima dvoje dece isto i kaća, majka je vaspitačica, sestra je vaspitačica. Bukvalno kaća je najnormalnija osoba, ono. Gledam na njegovu decu kao na decu svoje sestre, tako da, eto. Tako se ponašam prema njima kao prema deci svoje sestre. E bi mogla sutra da zamisliš sa Darkom brak, decu u kuću, jedan, daj da kažem, koliko god je to moguće, s njim miran život. Samo sa njim mogu da zamislim. I to je to. Sve je to. Nisi to, jesi to... Zaključi za kraj. To čuo, samo sa mnom možda zamislim. Jesi snimilo ja? Jeli, da pitam jednu stvar. Zašto svi objavljuju novine, kaća ovo, kaća ono? Ja neko objavio da je umesila kolač za slavu i da je žito napravila, nije. Pa evo reci mi, pa kako je bila proslava? Čekaj malo, a to što je kolač spremila, žito skuvala. Pa ja se ne sjećam da si ti snimao nju kad si onaj dan ti pravio. Ljudi, samo gledaj da ona pravila haljom, moja slatka mala ženica nosi i kombinezon. E, ali ovako čovjek kad pogleda sad ne bi rekao, ne znam, većina bi rekla možda ne zna da se snađe u kuhinji, to ti je ono čuveno izgled vara, kako si ti pogleda. Ali ja stvarno ne mogu da verujem da ja tako izgledam. Vidim tako po komentarima da svi govore jeste, ona je sigurno domaćica kao pod znacima navoda, ali ja stvarno jesam, evo. Svi pričaju kako mi je haljina bila providna, niko ne priča kako mi je bio lep slavski kolač i ono žito, ali ja stvarno ne znam, zašto ja to tako delujem? Pa ljudi gledaju našo... Šta žele da vide? Ja sam davno oguglao na to ljudi, mislim šta ljudi pričaš, kako me brigaš, tako priča, duže. Ja znam šta je istina, istina je mnogo gora. A kaži mi kad će... A jel ti nailaziš recimo na neke negativne komentare sad od kad si sa njim, pa tamo ne znam, sad mislim da je tebi zaključan profil sad na Instagramu, ali generalno ovako, jel ti kažu ljudi sa strane možda, jel ti daju možda neke primetbe na račun toga što si sa njim? Ne, meni lično ne govore ništa loše, bukvalno mi prilaze i govore kako smo super, kako se vidi da sam srećna, kako sijam i to je sve što mi govore, e sad. Verovatno mi valjda neće reći u lice ništa loše, samo dobro. Ne znam. I recimo, evo, kakvi su vam planovi za Novu godinu? Ajde da zaključimo s tim, pošto je sad aktualna tema. Za Novu godinu smo u Bel Expo centru, Andrana Čekić i ja. Baro kad će biti sa mnom, bit će naši kumovi, bit će naši prijatelji, jednostavno naši dragi ljudi sa nama. Što bi pozvao naravno sve ostale da dođe, bit će jako lepa žurka i bit će po meni onako, ja sam ovim kumom kad radim, to je aj zdravo tu, znači što kaže srce do kolena.